Broj preduzeća na čijem čelu su žene u Srbiji se konstantno povećava unazad nekoliko godina. U Srbiji su žene vlasnice ili imaju udjel u vlasništvu u 25% svih privrednih subjekata, dok su u 17% privrednih društava žene i vlasnici i istovremeno obavljaju menadžersku funkciju. U EU pokrenute su inicijative za ohrabrivanje žena da započnu sopstveni biznis, a ženska solidarnost izražena kroz Evropsku mrežu ambasadora ženskog preduzetništva i Evropsku mrežu mentora ženskog preduzetništva postavila je za cilj pomoć ženama u stvaranju vizije, jačanju samopouzdanja, postavljanje i kreiranje uspešnog poslovanja i posticanju žena da započnu sopstveni posao. U mreži 22 evropske zemlje našle su se i naše preduzetnice, a među 10 najuspešnijih poslovnih žena Srbije našla se i jedna Valjevka koja će u godini ženskog preduzetništva nositi titulu ambasadorke ženskog preduzetništva. Ambasadorka ženskog preduzetništva, to onako baš lepo zvuči i stvarno je velika čast i moje i veliko zadovoljstvo da budem jedna od 10 žena u Srbiji koja ima tu titulu. Naš zadatak je da promovišemo preduzetništvo u celini, globalno, znači, a pre svega žensko preduzetništvo. A kako to radimo? Na svojim ličnim primjerima. Ljiljana Stanojević je svoj preduzetnički duh počela da razvija 1991. godine, kada je osnovala preduzeće za proizvodnju i pružanje usluga u oblasti metaloprerade i prometa mašinskih elemenata. Jedna za nju otežavajuća okolnost bila je što je izabrala delatnost u kojoj se očekuje da na čelu firme stoji muškarac. Bilo je teško zato što prosto kad vas vide u tom poslu, oni prvo pomisle vi imate butik ili bavite se kozmetikom, a posle kad uđemo u neke poslovne razgovore, tako oni stvarno vide da radim, pa pričamo profesionalno i onda malo bude teško, pa malo lako, pa ali ja uvek koristim ono što mi je prednost, pa eto, uspela sam, dokazala sam može da i žena bude uspešna u poslu koji nije tipično ženski. Ambasadorke ženskog preduzetništva najbolju promociju preduzetništvu mogu dati svojim ličnim primjerom. Znači, prosto ono što smo prošle, ja eto, prošla sam 20 godina punih i pričam svoju priču, znači kako sam počinjala, kakve probleme sam nailazila, šta je dobro, šta je loše i svojim primjerom da podstičem, znači da se bave preduzetništvom ili da se ne bave. Pazite, toliko ima i lepog, ali ima i onog što nije lepo, ali ljudima treba pričati istinu. Preduzetništvo je jedna divna stvar. Imati slobodu odlučivanja, to je veliko. Ali odgovornost, obaveze, to je sad nešto, pa prosto ta vaga treba prosto svak da proceni da li to može ili ne može. Svoje bogato iskustvo Ljiljana će staviti na raspolaganje ženama koje su vlasnice, suvlasnice ili menadžerke firmi kojima je potrebna pomoć za poboljšanje poslovanja i razvoja. Nažalost, na konkurs Nacionalne agencije za razvoj za mentorsku obuku nije se prijavila ni jedna žena iz Valjeva. Da je mentoring nešto što je sjajna stvar. Znate, mislim, svi znaju kad su nešto počinjali karijeru, joj, da mi je neko da mi samo pokaže ili da mi ovo vidim, prosto to nekako nam, ranije to nekad davno su bili oni šegrti, kalfi i tako dalje, otprilike to je ta priča, sad se to zove mentor i ono na fakultetu mentor ili koliko to zvuči onako primamljivo, ne znam, ali je u suštini jako dobra stvar. Statistika je pokazala da se u poređenju sa muškarcima žene ređe samo zapošljavaju, odnosno da ređe započinju svoje poslove ili imaju ambiciju da to urade. Ljiljana kao razlog vidi nedovoljnu podršku okoline. Žene su sjajne, da vam kažem, žene su sjajne, nego jednostavno žene toliko nosi na svojim plećima. Žena kad nešto uzme to da odradi od početka do kraja, to je jako temeljno, jako dobro. Stvarno su žene, kako kažem, ružno je reći bolje, nego nekako pouzdanije, mislim. One su možda malo i veći cvikatori, da kažem, ali kad nešto uzme, oni idu korak po korak, step by step, i ne idu ono bum preko noći, sad ću ja nešto da uradim, nego to odrade temeljno. Ljiljana kaže da često u svom okruženju sreće žene kojima nedostaje jako malo, trunka nečije pomoći i podrške, da realizuju svoje ideje i započnu sopstveni posao. Ona daje dobar primjer da se upornošću i dobrom organizacijom može izaći iz godina embargo torti ratova kao uspešna privrednica. Također ističe žensku solidarnost i poziva žene da se među sobom što više umreže, ističući Udruženje poslovnih žena Srbije, koje može biti i vaša polazna tačka ako ste u sebi prepoznale preduzetnički duh.